Storytelling je umetnost pripovedanja priča u kojem se koristi jezik, gestikulacija, fizički pokret, različiti vizuelni i audio rekviziti kako bi se oživeli likovi iz priče, kako bi se oživele scene jedne priče i kako bi na kraju i sami slušaoci na jedan lep, interesantan način doživeli priču kvalitetnije, bolje i lepše. Nije nova stvar i zapravo se koristi u bibliotekama širom sveta već unazad 100 godina, ali u našoj biblioteci evo već intenzivno 5 godina razvijamo ovu umetnost, a zapravo je storytelling došao u našu biblioteku posredstvom jednog projekta Vreme za priču, čiji rukovodilac bila Vera Večanski. Mi bibliotekari smo naravno učestvovali toliko što smo pratili radionice koje su oni realizovali i vremenom nam se javila ideja da bi nešto slično i mi mogli da realizujemo i tako smo napravile prve korake na polju storytellinga, a onda smo naišli na izuzetno odobravanje i prihvatanje najpre od strane dece, a onda i roditelja, staratelja, baka, deka i zaista je to neskromno da kažem da smo postali pravi stručnjaci kada je u pitanju storytelling i pripovedanje koje primenjuje ovu tehniku. Postoje zaista lepeza, široka mogućnosti kako se likovi, scene iz priče mogu oživeti. Sve zavisi od mašte pojedinca koji realizuje radionicu, od njegovih ideja kako oživeti likove i scene iz jedne priče. Deca najviše uživaju u igrama senki, te stoga se trudimo da prilikom realizacije radionica uvek bude barem jedna priča uz pomoć senki. Kada su u pitanju igre senki, dobra stvar je što su likovi u crno-beloj tehnici i onda to ostavlja prostora da deca dalje domaštavaju, zamišljaju likove, obezbeđuju jednu bogatu imaginaciju, što je zapravo poenta cele priče. Potom vrlo često koristimo različite plutane table, stiropor table na kojima prosto donosimo likove koje priča nudi. Potom koristimo različite umetničke instalacije, vrlo često uključujemo video-bim prezentacije, a evo u novije vreme koristimo se i digitalnim filmovima, međutim digitalne filmove koristimo na jedan potpuno nov način koji se bitno razlikuje od crtanih filmova. Koristimo i Lego igračke, gde od Lego igračaka pravimo likove, zatim likove pravimo od papira koje potom kačimo na štapiće koje onda donosimo pred decu na tim stiropor tablama. Mi u svakoj radionici uglavnom imamo od 3 do 5 priča. To je neka okvirna brojka, sve zavisi od dužine same priče koju čitamo ili pripovedamo. U našim radionicama najčešće su deca predškolskog uzrasta, ali vrlo često prisustvuju njihova starija braća i sestre, roditelji, staratelji i svi podjednako uživaju. A to je zapravo lepota storytellinga. Jer taj princip očiglednosti doprinosi tome da svako očekuje nešto sada posebno šta će se dogoditi i tu negde tišina dolazi posledično. Znate, nema ućutkivanja i interesantno je da i deca najmlađe od 2 ili 3 godine kao i oni od 10 sa podjednakom pažnjom slušaju priče sat vremena. Mi smo ideje o upotrebi digitalnih filmića u biblioteci, u storytellingu zapravo dobile od Goethe instituta. Njih bi pomenula zato što oni organizuju jako dobre radionice za bibliotekare javnih i školskih biblioteka, na kojima učimo vrlo konkretne stvari, primenjujemo vrlo konkretne kompjuterske programe, a i boga mi neke tradicionalne metode učenja i onda smo na osnovu toga zapravo mi realizovali ovu radionicu kod nas u biblioteci. Oni nam nisu dali gotovo rešenje, ali su nam dali dovoljno nekih naznaka i ideja da ih mi posle uobličimo u storytelling radionice.
3 kompjuterska i jednostavna programa smo mi tamo savladali. To su GIMP za obradu fotografije, Audacity za snimanje zvuka i Windows Movie Maker za montiranje filmića. Besplatni su, znači jednostavni. Onda smo mi u biblioteci našli mogućnost primene tih programa kompjuterskih tako što smo zapravo na osnovu odabrane priče koje biramo tako što uglavnom gledamo da to budu narodne priče da ne bi podlegale autorskim pravima i one su ređe ilustrovane. Mi tu priču deci pročitamo, ona na osnovu te priče izrade rekvizite od kartona, od šarenih papirića, od filca, materijala, perlica, šta god imaju u kući, semenja i tako, šta god mi možemo da donesemo od kuće. I na osnovu tih rekvizita mi onda kreiramo scene, fotografišemo ih, obradimo u GIMP-u, snimimo dečji glas koji čita priču, odnosno ako su mlađi mi im govorimo tekst u tom Audacity-u i onda sve to se prilično jednostavno montira u Windows Movie Makeru. Trudimo se da priče koje donosimo pred decu uvek budu one koje mogu naći na policama biblioteke. Jer nakon pripovedanja deca žele da baš te knjige ponesu svojim kućama. Potom gledamo da su to priče koje su pisane bogatim jezikom i zaslužuju da se na njima gradi literarni ukus malih čitalaca. Zatim priče koje imaju fin zaplet, možda finu dozu humora, dinamiku, mnoštvo likova, kako bi pripovedanje bilo zanimljivo i dinamično. Trudimo se da priče budu možda i nekada i tematski organizovane, te tako imamo radionice gde donosimo priče o prijateljstvu, o pomaganju, ljudskim vrlinama, manama, priče o životinjama, o hrani. Brojne su zaista teme. Takođe, vrlo često pravimo prigodne radionice povodom godišnjice, rođenja ili smrti nekih pisaca, te onda uzimamo njihove priče. Moram reći da se trudimo da likove koje donosimo pred decu budu što jednostavniji. Znači, bez mnogo detalja, upravo u tome je lepota storytelling tehnike, jer svako u skladu sa svojim unutrašnjim svetom, svojim iskustvom i nekim predznanjem zamišlja likove koji se pojavljuju u priči. Najpre ćemo deci prikazati u vidu pozorišta senki narodnu priču U cara Trojana kozije uši. Da bi oni uopšte videli kako ti rekviziti izgledaju i koliko su jednostavni, o čemu je ovde već bilo reči. Napraviše sviralo i car naredi da se pred njim zasvira, a isvirala jeknu pesmu. U cara Trojana kozije uši! U cara Trojana kozije uši! Car Trojan se tako uveri da se na zemlji ništa ne može sakriti, poštedeo je život malom berberinu i dopustio da svako ko može i želi može doći u dvor da ga brije. I čiča miča, gotova je prva priča. Ajmo, mi se dobro. Kako su pevali ovom caru? Cara Trojana kozije uši. Ali ajde sve da vas čujem. Cara Trojana kozije uši. Potom ćemo im prikazati, pročitati priču Zec na spavanju i pokazati im opet fotografisane rekvizite koje su već radila jedna grupa dece uz pomoć svojih vaspitača, jer smo tu bili ostvarili saradnju sa jednom vrtićkom grupom. Zatim ćemo im pokazati tu priču u formi tog fotofilmića, zato što je to zapravo cilj današnje radionice, da posle sa decom mi napravimo jedan fotofilmić. Za večera smo odabrali dve priče, odnosno jednu priču i jednu, da kažem, šaljivu pesmu. To je Čavka i druge ptice, basna, i šaljivu pesmu Ja sam čudo video. Zato što u ovoj prvoj priči Čavka i druge ptice imamo mogućnost da puno ptica napravimo sa decom, da ukrasimo to perje i naravno sama poenta priče je vrlo jaka, a to je neki ti se tuđim perjem. A Ja sam čudo video jako zgodna zato što je duhovita, vesela je, ima 10-ak scena.
i onda nam je to vrlo pogodno da te scene onda sa decom obradimo jednu po jednu i da ih fotografišemo i da dobijemo jedan dosta dinamičan filmić, a opet dovoljno kratak da ne oduzima previše vremena. Radionica će današnja trajati oko sat vremena, možda do sat i po, zavisi od njihovog kreativnog zanosa, koliko im bude zabavno da ukrašavaju sve te likove. Očekujemo decu od 5 do 8 godina, mislimo da je to neka optimalno godište za ovu današnju radionicu koju smo odabrali za ove priče. Epiteti koji karakterišu i kojima se najbolje mogu opisati storytelling radionice su prijatnost, udobnost, zabavno, edukativno. Dakle, deca uživaju, trudimo se da atmosfera bude opuštena. Vrlo često iz nekog sedećeg položaja deca pređu u ležeći i time se zapravo formira utisak da je biblioteka njihova druga kuća. Mi se trudimo i insistiramo zapravo da roditelji budu prisutni na ovim radionicama, trudimo se da delujemo edukativno na roditelje, da im dajemo recepte, kažem, pelcere kako se sa knjigom može učiti i zabavljati. U tom smislu se trudimo da rekvizite koje koristimo u našim radionicama budu oni materijali, one sredstva koje se mogu naći u svakoj kući. Upravo da bi roditelji nakon radionica to isto mogli da urade kod svojih kuća, da knjiga bude sredstvo učenja i zabave u njihovom domu. Publiku uglavnom pozivamo preko naše mailing liste koju pravimo već dugo vremena, tako da imamo oko 500-ak već članova, ali naravno zamolimo i da zainteresovane da se prijave kako bismo mogli da oformimo grupe, da se ne bi desilo da dođe previše ljudi ili premalo, ali to su uglavnom naši članovi koji dolaze, koji se ovde provode divno vreme, zanimljivo im je, koji se i sami dosete da pitaju da li nešto radimo, onda ih mi zapišemo u našu tu mailing listu, stavimo i onda ih obaveštavamo, razvrstali smo po uzrastima, jer imamo radionice za mlađe i za starije. Evo već nekoliko godina unazad dolazimo ovde sa decom na organizovane storytelling radionice. Smatram da je to vrlo korisno za prvo njihov razvoj i intelektualni i emocionalni i da doživljavaju nešto zajedno u grupi sa drugom decom i to nešto tako kreativno i tako korisno. Stariji sin ima 10 godina, mlađi 8. Dok su bili obojica mlađi nekoliko godina unazad sam dolazila sa obojicom, sada više sa mlađim koji više je u toj nekim granicama za dece za koje se prave ove radionice. Uopšte dolazak u biblioteku im je vrlo koristan i vrlo značajan i oni to inače vole. Dolazimo često, redovno uzimamo knjige, a kada dolazimo na storytelling radionice, onda sami budu podstaknuti da kod kuće rade neke slične stvari. Znači, kao što smo ovde radili, da ilustruju ono o čemu smo pričali i tako. Znači, bajke koje slušaju i tako. Ja sam oduševljena, pošto na tako lep i kreativan način predstavljanja knjiga deci retko kad ne ilazimo. Moje deca su redovno dolazila na sve radionice i na jedan originalan način predstavljene su i knjige i kroz pozorište senke i kroz animaciju i kroz jedan trud bibliotekarki da se predstave knjige na nov način i približe deci, tako da smo mi lično oduševljeni. Ja mislim da je pozorište senke. Jedan dedica s bradom, da se tako zvala jedna knjiga koja onako nama bar ostavila utisak. Dečji bibliotekari u Srbiji rekla bih da su veoma aktivni. Navela bih primer biblioteke u Dimitrovgradu koja organizuje programe u jednoj dvojezičnoj sredini, veoma zanimljive programe. Potom kolege u Novom Sadu zaista imaju divne aktivnosti. Kolege u Boru, u Lazarevcu, odeljenja koja su vrlo aktivna na polju organizovanja različitih programskih aktivnosti. Bez želje da se ogrešimo neke druge biblioteke, jer znam da kolege širom Srbije stvarno sjajno rade, ali evo da izdvojim recimo jedan projekat Subotičke biblioteke Flash Mob koji su radili pre par godina, možda i prošle godine, Subotica čita.
To je bio sjajan projekat gde su oni po tom principu organizovali da prolaznici, sugrađani i organizovane školske vrtićke grupe dođu na trg i da svi sednu i odrade taj performans čitanja. A drugo bih recimo istakla, nedavno je koleginica iz Požege, iz Požeške biblioteke organizovala jednu divnu izložbu starih slikovnica. Evo ja ću.